Pozdrav svima, ja sam Nikola i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću da vam kažem za koliko će dana biti videa. Biće za nekih 5-6 dana, tako da sam danas na odmoru 2 dana, pošto se ne ide u školu. Evo, danas je petak, danas mi sestra otišla. Ljudi, da vam objasnim, video će biti, neće biti s biciklom, nego će biti običan u kojem ću ja da pričam. Ljudi, želimo da imam 10 pratioca najviše, pošto je samo 6 imam, ne znam što se događa. I tako da, ljudi, želim puno lajkova na ovom videu. Tako da, igram u krevet da spavam i zapratite na Instagramu me. Šalim se, ne na Instagram, nego me zaprati na YouTube kanalu. Tada bacite mi like jedan, preplatite se na moj kanal i znate već. Nemam pravu kameru za te stvari, ali nešto da vam objasnim. Pošto moja sestra neće biti da snima video i to je moj kamerman, ako niste znali, nemojte drugim pričati. Tako da, današnje video, kao što gledat ćete, objašnjavam vam šta smo danas sve preživjeli. Prvo, krenuli smo do neke livade, nismo smeli, vratili smo se. Onda su oni išli u Ljuboviju, kupili su nam, pa onda je malo bilo ljutnje i nečega. Drugo je, ja i sestra, bilo nam je žao kad je jedno drugo otišlo, tako da, evo, video ću još malo da odjavim, tako da, evo, možete odmah da bacite like i da mi se subscribeujte na moj YouTube kanal. Do tada vas ja pozdravljam i vidjet ćemo se za nekih par. I evo nas, ljudi, sada ćemo da, kao da znate, da odjavim video i odmah bacite like na ovaj video, tako da još jednom ću da pauziram, samo nešto za kraj. I tako da, izvinjam se što češim noš, i tako da ćete dobiti za ovaj video, bacite like, odmah razvalite velikim lajkom, kao je Rafael Nadal. Šalim se, nije Rafael Nadal, nego samo like, šalim se, samo like, bacite odmah.